Se vratio, kontrolu imam krajem decembra, tad treba da ustanove da li sam 100% spreman. Ja se sad trenutno dobro osjećam. Fizički sam dobro i nadam se da mogu da pomognem ekipi u ovom momentu. Što se tiče ekipe mladosti, Pa gostujemo jednoj iskusnoj ekipi koja godinama pokazuje svoj kvalitet. Mi idemo tamo da se nadigravamo, da sve greške koje pravimo, da pokušamo da ih ispravimo, da poboljšamo malo realizaciju, da možda prvi postignemo pogodak, da bi mogli da igramo, jer stvarno stvaramo dosta šansi, malo dajemo golova. Ništa, to bi bilo to.